Добар дан, женска глава. Pa šta govori ženska glava, dobar dan? Šta je sad, reci dobar dan, Nana? Šta ženska glava? Znaš ti gde sam ja bila da nas zaglavila u policiju? Ne pitaš me gde sam bila 24 sata. Šta ćeš tamo, vještica? Pa išla bre ovoga moga da prijavim. Neće čovjek da spava, neće. Ja uzela te psiju pa dugla ovoga upizdila. E, Saša je ko videti, ja pekla palačinke kad sam ja ga udarila. Hoš spavati ili nećeš? Treba on tebe da prijavi, ne ti njega. Prijavim ga, ja ne ispavlja. On meni dužnosti kako treba bračne, ja ga prijavila. Pa nije lus takvom budalom da spava. Ja ga vara na svakom stopi. Ne vara, bude li... Ja ću biti svedok. Ne bude li slušao, opet ću ga prijaviti. Znaš šta me interesuje? Što si ti ostavao onog tvog prvog muža? To mene baš zanima. Što te sad briga, zatvorio je on mene 3 dana u podrum i nije me puštao. Ako te već zanima. Jo. A zašto me zatvorio, pitaj. Pa zašto te zatvorio? Zato što je bio ljubomoran. Jo bre, morat će ovog moga, katanac je u podrum. Pa drugo si ti, sad ti sebe i mene ravnaš. Da ga kaznim? Kazna leči sve. I nema posledice. U vezi. Koji je te pored sam Bog? Prvi i poslednji ćuti.